Dobro, jedno smo rešili. Ne bojte se, malini. Gde ste lepotančići? Zdravo. Zdravo. Ovaj voli da se mazi. Zdravo. Pa ne boj se. Nemoj da se bojiš. Ajmo sada sljedeća. Bre, polako. Polako, evo, ajde. Ako ćemo sve da vas spojimo, da budete jedno veliko društvo. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo. Ajde, ti si dobra, ti si ona od dobrih. Nemoj da se plašiš. Čekaj. Sad ćemo polako da te svežemo, ne boj se, ne boj se. Ne boj se, čekaj da te vežem, stani. Što se bojiš? Ne boj se. Ne boj se, opa. Čekaj bre, čekaj bre. Polako, malena. Vidjet ćemo se posle. Ajde, odi. Ajde, znači moram da ti pomognem, a? Jeli. Ajde, i za tebe važi isto. Čekate dečkonja, odi vam, odi. Ajde. Vidi budal, gle budal. I šta sad? Ti napred, a ne možeš dalje. Čekaj. Ajmo, beži tamo, tako je. Ne. Tako. Bre što ste naporni. Ajde, bravo. Čekaj me. Ajde, bit će oni dobri. Ajde, svakako ćete se vidjeti kad otopi. Ajde, tako je, bravo, pa ti znaš gdje treba da se ide, ajde. Ne tamo ne idemo, čekaj. Halo, idemo ovako. Ajde. Ajmo, ajde, bravo. Ajde, džiha, ajde. Ajde. Ja bre što ste komplikovani, ajde, ne idemo tamo. Tamo ćeš za pola godine. Ajde. Bravo, ne. Gdje ćeš tamo bre, ej. Ajde. Ajmo. Ajde. Ajde bre. Ajde.
Ajde. Ajde, ajde, čekate tamo, dečko, bre. Biti ti ekstra. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. O! Ajde, ajde. Ajde. Ajde, probit ćeš tajming. Ono sam ubacio za 7 minuta, aj sad tebe, ajde. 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 Ajde, moram da ti pomognem, a? Ajde, ajde. Umori me. Ne može tamo. Čekaj bre. Ajmo. Ajde. Ajde. Idemo tamo, ajde. Vidim da ću sa tobom da probijem tajming, ajde. Ajde. A ste naporni, ajde. Bravo, tako je, odlično, ajde. Odlično. Bravo. Dobro, polako. Si normalno, Čekaj, si normalno, iščupa mi prste, bre, alo. Bravo. Ajde. Bravo, ajde. Čekaj, polako. Jevo. Polako, bre. Bre. Dobro si, bravo. Odličan tajming, odličan. Ajde. Bolja si. Umori me, Dođi, čekaj da to slobodi, stani. Ne boj se. Alo bre, majmune jedan. Odmah bi da je nagna. Ajde malo, ustaj. Bravo. Vidi ga, napasnik. Hop. Pa ne ide to tako, mentolu jedan. Ja. Još jedna.